Dobro, evo, neću da vas snimam. Kažite mi šta je ovo čudo? Šta je ovo? I pa šta je? To treba da si... Je li to ta čuvena rovina? Imali i jeste. To je ta koja ide dole i izlazi u Gradašničku reku. I kad padnu velike kiše? Kad padnu velike kiše, odavde. Onda, aha. Onda ide Visočki put. Znači, Visočki voda put ide, nastrada... Voda, to je ona krivina gore. Znam, da. Odmah. Da. Možda odeš da pogledaš je. Da. A ovo je... Snimu da kako i što je. Tu je trebalo da otiče voda kad pada velika kiša. Da. A ovo je sve zatrpano tu? Pa sve za... Gore pa još više. A? Jer gore je zemlja navežena, gore je svet. A ovamo znači, kapi je stavljena, ne može ni da se prođe. Pa to... Voda odnese. Tu nema. Ovamo smeće. Čove, ovamo neša, groblje. Neša je ovde, li ti kažem, iznad kamenoresca odmah. Idem da tražim Neša. Ideš ovde, on će da ti ispriča sve. Tako Neša da traži da se stavi zid između groblja i građana. Dobro, on će da ti objasni vama sve. Hvala. Nema na čemu. Evo, nisam vas snimao, ali smo snimili rovinu, što je jako bitno. Pa dobro, rovinu si snimila. A ovaj beton, to je stavljen da ne nosi voda. Nije, pa tu je cev stavljena. A? Tu je cev stavljena. A tu je cev dotle? Vidiš, nisam ni... Aha. Nisam trebalo. Evo ti cev, tu skroz izlazi, evo je. A, dobro da moj da padne pa da bude cev. Pa pogledajte, to sve kamen. Ali evo ovde, pa to su stavili i... Da s ove strane? Tu ulicu, isto. Kad... Pa gde može voda ovde da teče? Evo ovde gde. Tu se sipa i đubre. Dobre, pogledajte šta je. Jo! Komunalnu inspekciju jedna druga potreba dođe, pogledajte. Šta ste rekli, komunalne inspekcije? Pa ono ko drugi. Dobro. A, evo je cev. Jer to je ovo tu cev odmah. Ne je ta. A ne ta. Da, ima je ova velika. Evo je odavde se vidi. Ali tu je već urasla. Ko li baca ovo džubre? Pa ko će baca? Yes. Ja i ti ne smo sigurni. Ha? Ja nisam. Nismo. E, eno je, vidi se odavde. Aha. Stani ovde, malo i cev vidiš. Da, vidio sam. A gore isto i malo takve cevi postavljene, ali sa zemljom su... Evo je cev. Ali evo ga i smeće. Pa ima sve. Znači, tu voda ne može da probije. Ma voda tu može da prođe. Ne, ali kad je ovako. Ali će da je zapuši. Da. Da, i zato se vraća nazad i pravi poplavu pa tamo. Pa tu ne. Ali gore? Gore se vrati. Gore je skroz to možda odeći. Da. Hvala vam u prometu. Otići ću, da. Hvala vam mnogo.